Dar blagodati Božje čuvajmo podvigom molitve i bodre pažnje. Radošću se radujmo kada dolazi Gospodnji praznik s pravom, jer se prosvećujemo ulazeći u sazrcanje tajne zbog koje praznik je ustanovljen. Tako i danas na dan uzdizanja časnog i životvornog krsta, jer kakva je samo to radost i kako ushićenje što smo se udostojili ne samo da vidimo, već i da celivamo i da zagrlimo drvo na kome su stale noge Gospoda našeg Isusa Hrista i na kome je On, raspeti, prolio životvornu krv svoju. Koliko se ljudi samo trude da steknu mnogo propadivoga zlata, a nama se daruje dar Boži, jer tek što smo celivali krst, a već smo primili prosvećenje, osvećenje i izbavljenje. Tako je brza blagodat Božija i tako se vernima daruje dar bez truda. Ali za čuvanje takve blagodati neophodan je trud molitve i bodre pažnje. Naročito zato što se na ono što je lako stečeno obično olako gleda. I to se ne čuva kao što treba. Eto zbog čega vas i pozivam da se čuvamo slične pogreške i da počnemo da se pažljivo staramo o tom daru. Svoja osvećena usta ne treba da skrnajimo lažnim rečima i sujetnim razgovorima. Svoje osvećene oči ne treba da pomračujemo bludnim pogledima, svoje obasjano srce ne treba da pomračujemo skrvnim sećanjima. Prepodobni Teodor Studit.